Dodat ću jednu interesantnu stvar koja se desila sad kada sam vraćao moje pse iz šetnje s kanala, a poslije sam snimio ove dokazne snimke desetak iz cuga, znači u roku od pola sata, 40 minuta sam sve obišao tu pola sata snimio, znači to možeš da snimiš 100 i nešto nego što je nepristup, ali nema ja zašto se bavim tim da snimim 100 i nešto povremeno, znači sutra da ne kažu aha, ti nisi kako se zove, lažirao si slučajeve, kažem evo ga dokaz, posle 5 dana, posle 3, razumete, to je dovoljno, dok se ne pohapse kriminalci. Ali nešto interesantno se desilo, vraćam svoje dva psa vodeći ih biciklom na povodac sa kanala gdje su pušteni, na kanal Mirni psi i uvek su naravno u dvorištu pušteni, nikad nisu ni u boksu, dvorište ima oko 200 kvadrata. Sad nailazi klinci, grupa od 4-5, jedan mi dobacuje, kaže možda 6. 7. razred, 8. tako. Kaže zašto su ti psi na lanac meni, misleći na moja dva psa koja su na povodac. Pazite do koje te mere ide, naravno dete nema veze kako se zove, ali ga oni tako odgajaju i vaspitavaju, ispravili su mu mozak da, pazi, stavljaju mi metar na čelo na sve strane, u smislu, aha, to mi je rekao čak policajka, to mi je rekao još jedan policajac. Policajka i policajac, kaže, pa ti ih držiš, čekajte, prvo je po definiciji kad su psi van, treba da su na povodac. Jedan mi je rekao, dete je korpa, kaže za pse, nema šta neće da smisla. A oni se kreću, oni nisu na lanac, oni su na povodac i kreću se napolje i plus su na kanal trče svaki dan, sat, dva. I plivaju, što vaši u životu nisu videli, čak ni slobodu u dvorištu. Žalosno je šta radite omladini, umjesto da nekog poput mene pustite u školama da malo drži predavanje o tome, dovoljno je 10 minuta. 15. I da ovi inspektori održe predavanje veterinara. Oni predavanje da drže, pa oni sami zaostaju se. Ovo je neverovatno kriminalna država, klupko kriminala prema nekom ko se bori za elementarnu slobodu pasa koji im po zakonu pripada. Pasite, ne daj Bože da se boriš protiv nešto drugo. To bi te, ima da te nema, ko što kaže. Pokušaj ubistva je 20 nešto dana policija drži u fioci predmet pokušavajući verovatno da nešto doda.